Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Kulinića Mijatović, ja sam Slova. U nekim od prethodnih videa smo pričali kako je tekao sam proces remonta farme, kako funkcioniše. U prošlom videu ste vidjeli kako funkcioniše neko moje jutro, da kažem svaki dan, kako, šta su rutine, šta ja inače radim na farmi, koji su poslovi i šta se dešava kada dođe do samog okupeža. Ono što je današnja tema videa jeste sam letnji period i oput ženke. Šta znači letnji period u samom oputu ženke, koliko je stresan, koliko može da nastane oginuća, koliko stvari moramo biti opravljeni u letnjem periodu kada su visoke temperature i jednostavno da li možemo da spuštamo te temperature i da li uopšte moramo da spuštamo te temperature u letnjem periodu kako bi jednostavno ženke lako funkcionisale, lako se koristile, lako parivale i tako neke stvari. Tako da, ako vas danas interesuje ova tema, ostanite u ostatku videa da vidite šta vam mogu da vam učiniti. Ćao! Letnji period. U letnjem periodu veoma zna da bude težak ukus, dosta se problema javlja u letnjem periodu, iako dosta nas misli je zima im je mnogo veći problem, međutim letnji period sa samom uzgoj kunića je mnogo, da kažem, teži, mnogo složeniji, mnogo treba više, da kažem, da se radi na farmi nego samo zimi, a i jednostavno su veći troškovi i hlađenja i same proizvodnje. Ono što je veoma bitno, kao prvo za letnji period, jeste da ima neke rasplodne uređaje. Sad, da li je to klima, da li je to saće, po meni je iskreno možda bolja iskreno varijanta saće. Ja jeste imam klimu, ali po meni je saće možda mnogo bolja varijanta. Vidite, već ovo su filteri od klime i vidite koliko to praši, znači da sad ne otresam skroz. Što u letnjem periodu, malte ne svaki drugi dan moram da skidam iz klime, nosim da se opere, da se suši i da bi moglo, to obično radim uveče kada malo padnu temperature, operem ove filtere, ostavim da se osuše, uvijek hranu namontiram i startujem klimu. Pretežno klima uređaje radi, da kažem, po ceo dan, kada su veće neke žege preko 30 stepeni, obično klima uređaje radi po ceo dan. Znači podesi ga nekih 18-19 stepeni u objektu i onda se on pali i gasi po potrebi. Zavisi kako, da kažem, u nekom delu dana skoči temperatura na 35, jednostavno on će malo duže raditi dok ohladi i spusti tu temperaturu objektu. Ono što je veoma bitno jeste kad imate klimu uređaje da je objekat okolo utopljen. To je veoma važno, ako nije objekat utopljen, jednostavno će vam vruć vazduh ulaziti na sve strane, nećete uspjeti da ohladite, a klima će raditi non stop bez ikakvog gašenja. Ja sam objekat kao prvo i osnovno utoplio da bi jednostavno mogu da ubacim klimu kako jednostavno ne bi gubio energiju samom u objektu. Znači energiju, to jeste kada ubacim 18-19 stepeni u nju da ona toliko hladi, da naprimjer spoljašnji faktor od 35 stepeni ne smeta unutra kako bi ženke jednostavno funkcionisale. Na 18-19 stepeni je to super temperatura i ne smeta im ni za kočenje, ni za parenje, niti mužjacima smeta za uparivanje i dosta tih stvari. Gomila vas se verovatno susrelo sa time da jednostavno ženke u letnjem periodu se okute, očupaju se, sve normalno, ali to leglo bude uginuto. E sad, verovatno ste naišli na to da
kada su veće letnje temperature, znači kada skočete temperature, da jednostavno ženke piju mnogo vode, da jednostavno pređu te termine za kočenje, ako je rukom termin bio sada 15. da kažem juna, ona se okotila 20. juna, 5 dana je prešla termin. I šta to može da dođe? Može da dođe jednostavno da je cijelo lego ugnuto. E sad, to jednostavno morate da primetite po ženki. Kako da primetite jednostavno da ženka, da kažem, to leglo koje je u njoj, da se jednostavno muči sa njim, da je treba pomoći, da je mnogo teško, da kažem, jeste da ta ženka se non stop namešta, znači kao prvo i osnovno je prešlo termin, ako je 15. jun, danas je 19. jun, dajem primer, ona se još nije okotila, vidite, da se namešta, da non stop leži u kotelici, to odmah može da vam bude znak da će da punići, da kažem, budu mrtvi rođeni. Zašto mrtvi rođeni? Pa iz razloga da su velike temperature, to je za nju jako veliki stres, pogotovo ako je u objektu samo velika temperatura vazduha, toplo, pritom ona je dobila bolove, ima da kažem, pred sobom mora da se okoti i to je jednostavno mnogo faktora stvara stres, em ta vrućina, em taj sam okot. I ono što je nama bitno jeste da bi dobili zdravi i normalan okut, jeste da hladimo taj objekat. Da unutra bude neka normalna temperatura od 18 do 20 stepeni. Obično se gleda od 15 do 25, međutim i na 25 meni je iskreno vruće unutra. Gledam da držimo od 18 do 20 stepeni, što je da kažem i ole normalno, kako bi bar sa te strane njoj olakšao da jednostavno nije vruće, nije veliki stres dok treba samo da se okuti. Kada sam rekao za sam letnji period da je veoma stresan za ženke, to smatram da jednostavno te ženke dok je letnji period, dok je velika temperatura u objektu, ako nemate neke sisteme za hlađenje, ono što sam ja ranije praktikovao dok nisam, da kažem, imao klimu, dok nisam malo razvio proizvodnje, jeste da sam sremom polivao beton u objektu, kako bi malo spuštao temperaturu, obezbedio ženkama, da kažem, svežu vodu i pitku uvek, i nekako na neki način sam imao neke prozore pa sam, da kažem, malo pravio i promaje, provetravao, da kažem, prostoriju, iako nije dobro napraviti, da kažem, neku promaju, ali kasnije sam ubacio ventilator i generalno danas, da kažem, sve do nekih 27-8 stepeni ja ventilaciju mogu da korigujem temperaturu u objektu. Šta znači korigujem? Lupom sada kada je napolje temperatura nekih 28, 9 do 30 stepeni, ja temperaturu u objektu regulišem sa ventilacijom isključno. Znači imam jedan ventilator koji je za ubacivanje vazduha i drugi ventilator koji je za izbacivanje vazduha. Šta znači to sada? Znači ja kada su neke temperature do 30 stepeni upalim ventilaciju, kako bi ventilacija jednostavno cirkulisala, kako bi non stop obrćala vazduh iz objekta i ubacivala novi vazduh. Iako, da kažem, je napolje toplo, taj ventilator koji je, da kažem, ispred može, mislim, velika je verovatnoća da uvlači topao vazduh, ali šta je dobro? Dobro je ta cirkulacija vazduha, znači non stop kreće, kruži se vazduh i ne dolazi do neke, da kažem, visoke temperature u objektu. Znači, kada je napolje 30, meni je, da kažem, u objektu 22 do 3 stepena sa ventilacijom, ali mora da radi pun gas ventilacijom, znači obrće non stop vazduh. E sada, sve kada pređe preko 30 stepeni, ja klimu moram da palim. I sada već polako se pripremamo, da kažem, za taj letnji period, ta 3-4 meseca koja su, da kažem, onako baš teška i budu iskreno zahtevna za proizvodnju, samo letnji period. Zima je svima, mogu vam slobodno reći, jeste da, ajde, mora malo dogrevati vamo tamo, ali zima je generalno mnogo bolja za uzgoj nego samo leto. Šta se dešava leti? Leti su te, da kažem, velike temperature,
kunići znaju, kažem, pogotovo oni koji ne hlade objekte unutra, da jednostavno kunići piju mnogo više vode i iz tog razloga pijenje vode zna da dođe do indigestije, znači do proliva. Zato što jednostavno ne uzimaju hranu, piju mnogo vode. Obično u letnjem periodu kada tek padne noć, tamo malo duboku noć, kada se temperature spustaju, ne da kažem, nekih 20 stepeni, možda malo niže, u toku noći, onda kunići znaju da ustanu i da jedu. Znači, primetit ćete vjerovatno da će im leti preko dana mnogo ostajati hrana, a da će preko, da kažem, preko noći pojesti tu hranu kada vi dođete ujutro da je ta hrana pojedena. Iz tog razloga zato što nije noću toliko vruće kao, da kažem, dan. E sada, narode, što se tiče mog klima uređaja i mog rashladnog uređaja, da kažem, za, da kažem, neki letni period, to je klima Vivax 12-ica, da kažem, prošle godine se dobro pokazala, ali najvjerojatnije ćemo još ove godine iskoristiti. Već sljedeće godine imam u planu da je sklonim i da ovaj deo ovdje jednostavno propušim rupu i ugradim saće. Šta je saće? Saće je rashladni uređaj za farme, vjerojatno ste viđali na farmama pilića i čuraka ili šta ti već. To je ono, da kažem, saće poput, da kažem, montira se na početku farme i kako ono funkcioniše. Preko tog saća pada voda. Znači, priključimo vodu, voda pada preko tog saća, ventilator na drugom kraju objekta vuče vazduh koji ulazi, da kažem, kroz to saće, taj vruć vazduh, rashlađuje ga kroz tu vodu i ulazi rashlađen u objekat. I sve tako funkcioniše, znači voda non stop kruži, ventilatori vuku i tako ulazi, da kažem, taj hladan vazduh. E sad, šta je tu, da kažem, problem kod tog saća? Jeste da ne sme da, na primjer sad da ja njega stavim u vode da on duva mužija. To bi bilo katastrofa za njih, razbolili bi se to. Ono što ću ja da uradim jeste da probušim da napravim žaluzinu ovdje i da jedan deo, da kažem, jednu malu, veoma malu prostoricu izidam ispred i u koju ću da ubacim sač. A ovdje će, da kažem, samo da bude žaluzina koja će da usmerava, da ne ide direktno po životinjama. Da li će to da ide u pod, taj hladan vazduh ili u plafon, ali uglavnom ćemo nekako napraviti. Što se tiče klime, evo juče sam je palio, malo juče je, da kažem, bila temperatura 26 stepeni čak napolje. Danas mi je ostalo da je obrišem jer mnogo prašine navuče u sebe i to sam primetio kada je izduvan, posle izduvavanja krene ludački da radi, znači mnogo bolje radi, mnogo bolje, da kažem, vazduh i brže ubacuje vazduh nego kada je zapravljeno. Znači ono što mi ostaje danas da je kompresorom izduvan i da one filtere koje ste vidjeli na početku opere vratim i da, da kažem, spremna je za čim te temperature pređu, ajde 26-30 stepeni. Da, može. Naravno, ono što sam rekao već na početku videa da jeste letnji period mnogo stresan za samu ženku, da taj okot mnogo zna da bude teži nego inače, da kažem, nego zimi u proleće. U proleće je idealno vreme za kuniće, proleće i, da kažem, jesen. To je najidealnije vreme za kuniće, vjerojatno ste i primetili, svi vi koji držite kuniće, da u proleće najbolja reprodukcija bude. Znači, ženke se najbolje uparuju, najbolje im odgovara, da kažem, ta temperatura koja je, da kažem, u proleće tu negdje od 15 do 20 stepeni. Ta temperatura je idealna za njih, dobra reprodukcija. Ono što ću još da naglasim što je bitno za letnji period, da ako nemate nikakve rashladne uređaje, ako na primjer ne rashlađujete vaše objekte, da znate da je mužijak sve kada pređe 30 stepeni u objektu temperatura, mužijak ostaje sterilan. E sada, sterilan. Ne ostaje sterilan, da kažem, za dalje, nego samo dok su temperature u objektima 30 stepeni. Sada. Znači, taj mužjak kasnije, kada te temperature padnu u narednim danima, može naravno opet da pari. Samo što preko 30 stepeni, on jednostavno ostaje sterilan i ne može, da kažem, oplodi ženku. On će skočiti sve upariti, ali će ta ženka ostati prazna. Ono što vam ja praktikujem jeste kada je letnji period i ako ne hladite objekte, a hoćete da imate mlade preko leta, jeste da parite ili rano ujutru ili kasno uveče. Znači, to je jedina, da kažem, solucija da možete da imate leglo. Ali opet, da kažem, ta ženka kada dođe do samog okuta, ona da li se kod ti uveče, ujutru ili toku dana, opet su vrućine, bitno je da ispratite to da jednostavno leglo, i meni se dešavalo da mi leglo ugine, jednostavno pređe mnogo termin, kada se okuti to već bude kasno leglo uginulo, ona se mnogo napada. Thank you.
Sada dosta vas me pitalo u samom inboxu na Instagramu da li parim leti i da li ću sad pariti, pošto znate svi da sam stopirao proizvodnju, da kažem sad je to polako krenulo to uparivanje, nešto što sam imao mladih sa ženkama sam ostavio, naravno nisam htio da bacim, to će sve da kažem pređe u to. Da li ću da parim u letnjem periodu? Naravno da. Ovo je da kažem farmska proizvodnja i mora da funkcioniše uvijek. Znači nema stopiranja, ono što znamo da stanemo jeste u decembru mesecu kako bi kažem ubacili još nešto mladih ženki, ali nije to neko stajanje možda mjesec dana zbog tih novih ženki koje ubacim. Tako da parit ću non stop, hlađenje će raditi na farmi, što je normalno jeste da moram uvijek da imam kunića zbog, da kažem, svog nekog tržišta i jednostavno moram da parim uvijek. Ono što morate da znate za letnji period jeste da će vam ženke, vjerovatno isto kao što sam naglasio i za to, da će ženke jednostavno da jedu manje hrane, da će da uzimaju mnogo više vode, zbog samih velikih temperatura. Nije isključeno da može dođe do indigestije, do proliva, do iscrpljenosti, jer to je, mislim, jednostavno tako, pogotovo za one koji nemaju, da kažem, hlađenje u tim objektima, oko ti joj bude te. I evo ga narode, za danas smo završili. Nahranio sam, da kažem, svoje kuniće, očistio sam klimu, razlogao sam malo i palio juče klimu, danas ćemo vidjeti kako će biti, uglavnom je ona spremna za, da kažem, ove toplije dane, kada dođu sad april, maj, da im da bude dosta toplijih dana i jednostavno neka bude spremna za, da kažem, pokretanje. To bi bilo to, ja sam vam danas, kroz današnji video, objasnio kako inače funkcioniše to leti, na što da obratite pažnju u samom letnjem periodu, kada se ženke kote, šta da radite, šta može da se desi i mislim da sam u neku ruku nekome pomogao. Tako da, to bi bilo to. Ja vas pozdravljam i mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao!